Gde ste, ljudi? Da, poranio sam malo, čisto da bi se ljudi uključili. I nisam dugo održao live, tako da malo sam poranio. Sad sam nešto uzbuđen da da održim neki live. Nešto smo malo slabije aktivniji na Instagramu. Nema se toliko vremena, tako da... Ali eto, nađe se uvek bar neki trenutak da se odvoji za to. Vi možete lagano spremiti pitanja neka, šta imate, pa ajde da pokušamo nešto novo da naučimo, da odgovorimo na nešto. Da pomognemo nekome. Gde si, Alene, brate? Dobro, dobro. Znači, možemo da pričamo o čemu god hoćete. Ja ako znam odgovor, ako imam neko svoje mišljenje povodom toga, mogu da ga iznesem iz nekog dosadašnjeg iskustva, a ima ga dosta. Tako da... Kada je u pitanju trening, ishrana, te neke osnovne stvari, pa čak i neke naprednije, možemo da pričamo o tome. Kako posle korone početi trenirati, eto možda nekome pomogne. Što se tiče korone, evo sad je opet krenulo nešto kao neki talas. Ajde da ne spominjemo puno tu reč, da ne bi Instagram nešto prepoznao, jer su mnogo striktni povodom toga. I čim su tako striktni povodom ovih reči, znači da nešto tu u pozadini nije baš legalno, što bi se reklo, i ne žele da se to spominje ovde. Znači ima to neki svoj razlog. Ne može da bude baš neki dobar razlog. Jer čim se nešto krije, znači da nešto nije dobro, kao i u svemu u životu. Ali ajde da da ne tupimo i da ne filozofiramo o tome. Što se tiče treninga i virusa i svega toga, znaš kako, zavisi koga je kako zahvatilo i koliko i kakve su posljedice. Neko prođe kroz ovaj virus lagano, neko prođe malo teže. Ja sam iskusio oba slučaja. Kad je to sve krenulo, bio sam, ajmo reći, pozitivan, ali sam imao samo neki kašalj i ništa više. Bukvalno sam čak i nešto malo trenirao. A boga mi, posle godinu dana ili godinu i po dana, kad me uhvatilo sljedeći put, to je bilo prošle godine, tačno negde pre godinu dana, na moj rođendan, tada je bilo malo ozbiljnije i boga mi, bilo i glavobolja i sinusi su me boleli, bilo je baš onako jače. I koliko je nama profesor, doktor Duško na fakultetu objasnio, da to koliko ćete zahvatiti zavisi koja količina virusa je došla do tebe. Zato su uglavnom lekari i oni što su bliže pacijentima, što se stalno vrte tu, imaju te ozbiljnije slučajeve, pa čak i smrtne ishode. Tako da sve zavisi koliko te zahvati tog virusa, pa imaš te posljedice i simptome. Što se tiče treninga, znaš šta, treba vidjeti kako se osjećaš posle toga i bilo bi super, mada to malo ko radi, da se odradi ultrazvuk srca nakon mjesec, dva, tri od korone, da se vidi kakva je situacija sa srcem, zato što zna da zahvati taj jedan deo, taj perikard, i da se tu napravi nešto. Ako ti pa kreneš da treniraš, a imaš neki problem sa srcem, posljedično od virusa, može da bude loše po tebe i da ti upropasti dalje treninge i kardiovaskularni sistem i ceo taj deo kada je u pitanju srce. Tako da, šta znam, bilo bi super da se odradi ultrazvuk srca, to je 5-6 hiljada dinara, i da lekar da samo potvrdu, ej, sve je okej, možeš da nastaviš da treniraš, ili ako to nije još uvijek okej, da se ustopira. Tako da nema pravila. I izneo sam sada nešto što bi bilo idealno
da se odradi. Sad, da ja imam virus, posle toga bi sigurno odradio ultrazvuk srca. Eto, to je otprilike tako. Samo da vidim gdje smo sad. Mene zanima samo koliko je slana hrana pre treninga bitna i za šta. A jako je bitna. Znači, natrijum je jako bitan generalno za naš organizam. Znači, što naše ćelije, naš telo tako funkcioniše. Kako ćeš da vežeš vodu i da funkcioniše sve to ako nema natrijuma i ostalih nekih elektrolita, kalijum, magnezijum i pored toga ugljeni hidrati. Tako da, generalno rečeno, jako je bitno da bude natrijum prisutan, osim ako nemaš hipertenziju, ako nemaš problema sa srcem, sa oticanjem, to uglavnom imaju stariji ljudi, tako da ako nemaš nikakvih problema s tim, treba da soliš hranu, to preporučujemo i klijentima, i ja sam solim dosta hranu, jer znači puno. Vidjet ćeš sam, probaj da posoliš malo jače hranu, jedan period da soliš malo više, pa ćeš vidjeti kakav je osjećaj na treningu i koliko imaš više snage i ako radiš neki bodybuilding imat ćeš i bolju pumpu. Čim ne soliš, ne može to da se ugradi kako treba i nije to to. Ajmo dalje. Mene zanima da li će uskoro objava vezano za insulinsku. Hvala, sve pohvale za tebe i brata. Ja sam pisao neki post za insulinsku, međutim nikad ga nismo objavili i zaboravio sam na njega. Jer kažem, nešto i nismo bili aktivni na Instagramu. Više nam je bio cilj na nekim drugim stvarima, na radu s klijentima. Kad dođete do puno klijenata, onda je jako teško se posvećivati Instagramu i vrteti celu ovu priču. Nekako ne može se na sve strane. Mislim, može, jedan period. Jedno 2-3 godine smo gruvali onako jako Instagram i objave i storije i konstantno live-ove i Q&A i sve to. Međutim, posle nekog perioda shvatiš, čekaj, gde mi je život? Nemam život. Samo radim, stavljam na Instagram stvari, treniram ljude i super, imaš ti više klijenata i više posla i više para i sve to super, međutim dođe period kada to više ne funkcioniše u smislu moje lične slobode i Željkove, tako da smo ovaj Instagram deo malo smanjili i nekako ne znam, u jednom periodu kad vidim šta se sve postavlja na Instagram i kako se vrte sve iste priče, kad krene nešto da bude popularno na Instagramu, odjedno svi to objavljuju, varijacije na temu i nekako mene je to smorilo malo, pa iz tog razloga smo malo to stopirali. Inače, ja obožavam da edukujem ljude i da pričam svoja iskustva i ne znam, više bi mi značilo da odem na neki podcast opet, kao kod Ivana Kosogora, na primjer, ili negde drugde, da ispričam nešto, da se to dokumentuje, da to bude na YouTube-u i da neko uči iz toga, nego da stalno kačem na Instagram jer mi to oduzima mnogo vremena. Šta znam. Ali ovako, live je super, može da se ispriča lepo. I eto tako. Ali ajde, vidjet ću da nađem to što sam pisao za insulinsku, jer sam baš dosta ispisao toga, pa možda i objavimo nešto što se toga tiče. Mišljenje o BCA može da se ubaci i ne mora. Ja BCA više pijem kao neki sok i neki neko osveženje na treningu. Naprimjer, kad je bilo leto sad, to jest još uvijek jeste, kad je toplo, ja stavim led, stavim BCA, stavim kreatin i to sve u blender i ponesem na trening i to pijem. To mi je, na primjer, cool. Šta znam, ali generalno sada nešto ti poboljša to, pored normalne izbalansirane ishrane, nema nekog sad da kažeš da ti treba to stvarno. Više je to u pitanju kod vrhunskih sportista koji imaju mnogo jače treninge i mnogo sve drugačije rade, pa onda možda oni imaju više potrebe za time. Posle deficita, da li je ok, omjer makrosa, 50 ugljenih hidrata, 30 proteina, 20 masti, sad sam na održavanju trening 3 do... Nije završena poruka. Nisam razumeo šta posle deficita, da li je ok, omjer makrosa... Aha, kao po obroku da ti bude tako. Po obroku je to ok, možda te masti malo da smanjiš, 10 do 15 grama masti. Po obroku, tu gdje imaš ugljene hidrate. Eto.
Volite ćale. Ćao, ćao, i ja tebe. Eto, i tata se priključio live-u. Vjerovatno je tu negdje i mama. Oni redovno prate. Tako da, baš mi je drago. Sjajan odgovor, bravo. Eto, nadam se da je nekome pomogao. Pošto sam zaista sada u krugu ljudi koji imaju baš jako znanje, tako da mogu nešto iz prve ruke ovako da prenosim. Tako mislim da je korisno to. Korištenje kreatina uzrokuje opadanje kose, istina ili samo mit? Ja do sad nisam vidio slučaj toga, ne bih rekao da može da prouzrokuje opadanje kose. Mislim, ti danas na internetu možeš svašta da pročitaš. Sad ako izguglaš nešto, kreatin, opadanje kose, možda iskoči neki članak vezano za to, ali pazi, danas na internetu može svako da napiše sve. Tako da je to i prednost i mana Instagrama, to jest, bože, interneta. Možeš svašta da pročitaš, ne mora da bude istina. Na kraju pitanje je da može da znaš da li je to istina. Ali nemoj da se bojiš, slobodno. Ajmo dalje. Možda sam nešto i preskočio, samo se vratim malo gore. Čini mi se da sam neko pitanje preskočio. Samo da vidim. A, to je to, nisam. Okej. Dok ja prevrtim, ima jako puno vas koji se priključuju i verovatno i isključuju. Neko ko nema vremena da gleda live. Samo uđe ovde i pomisli, jao, vidiš šta ovaj priča sad. Ne mogu sad. Ali najjači ostaju. I oni koji ostaju do kraja live-a, uglavnom dosta toga nauče, čuju. Tako da je korisno ako imate vremena, ostanite i gledajte. Za prijave za septembar, da li je neophodno da se počne baš tada? Ja sam na odmoru u septembru, pa bih počelo u oktobru. Znaš šta? Uvijek imaš mogućnost da ti rezervišeš mjesto. Nama jako znači da se odradi ta uplata i da se rezerviše mjesto, jer na taj način sigurno znamo da da ćemo raditi, onda nije problem da to pomerimo, da imaš mjesto za oktobar, tako da u svakom slučaju slobodno, samo se prijavi na sajtu, pusti uplatu, mi ćemo to zabeležiti, ubacit ćemo te u sistem, napravit ćemo ti nalog u aplikaciji, kad bude vreme za to i startat ćemo kad se dogovorimo, znači to je najmanji problem. Tako da nema problema što se toga tiče. Može. Imamo ograničena mjesta jer ne možemo svima da se posvetimo. Ne možemo trpamo puno klijenata. Našli smo neku granicu koja nama odgovara sa koliko ljudi možemo da radimo, a da to bude ok, skroz. Tako da iz tog razloga ne možemo baš toliko da primamo ljude i samo smo ograničili to, pa eto. I javi nam se slobodno. Je li kreatin bolje uzimati pre ili posle treninga? Suštinski neće napraviti skoro nikakvu razliku, bitno da ga imaš u sistemu. Tako da, kad je tebi najjednostavnije da ga popiješ, tada ga popi. Može to biti ili pre ili posle treninga, ili čak ujutru, uveče. Neće ti napraviti neku razliku. Tako da, Marko, slobodno. Kad god tebi odgovara tajming, da si siguran da ćeš ga tad popiti. Najbitnije je konstantno da to bude, znači da ne zaboravljaš to da radiš, nego da ga uzimaš redovno, da bi to imalo smisla. Evo, tu je i mama. Uvek si bio ako ne grešim. Ne znam za šta to, ali ne. Podsjeti me, ne znam šta sam pričao. Imam nizak pritisak i ujutru nikako da se razbudim, a ne želim da pijem kafu ujutru, kako podići pritisak da ne budem pospan? Joj, zaista ne znam. Ne bih da budem onaj tip koji je pročitao nešto na internetu i sada daje savete koje bi trebao lekar da daje, tako da za te stvari
najbolje odraditi neke analize, naći nekog doktora koji se razume u to, pa se posavjetovati sa njim na Instagramu, takva pitanja, ne znam, teško. Posle koliko vremena pauzirati sa kofeinom za trening, da ne bi povećala dozu jer postajemo imuni na 200 mg? Pa možeš ti da praviš neke pauze od unosa kofeina, mislim, ja ti pričam to, ali ja to ne radim, jer nekako skoro pa konstantno tokom cele godine pijem kafu, tako da nisam neki reprezent da ti dajem savjete za pauziranje od toga. Voleo bih da napravim neke pauze, ali sve ono kao hoću nikako. To su oni izgovori koje svi mi imamo negde. Neko se tera na trening, neko se tera da se zdravo hrani, da počne, pa traži neke izgovore, pa nema vremena, pa puno posla, pa ovoga, pa onoga. Ja sam sličan za unos kafe i kofeina i tih stvari, tako da ne znam da li mogu da ti dajem neki savjet što se toga tiče. Nešto ovako iz teorijski, bilo bi super da se čistiš malo od kofeina, napraviš pauzu od mjesec, dva, pa da opet onda kreneš, da se ti beta receptori malo očiste. Ali ja da ti dajem savjete, trenutno ni sam to ne radim, pa ne mogu da ti dajem savjete za to. Mislim, 200 mg kofeina, ja generalno volim kafu kao kafu. Znaš, meni je to bitno, meni je bitno da je popijem radi tog nekog ukusa i ok, telo sigurno traži kofein, pa onda nesvesno se dopunimo i popijemo kafu, ima više razloga za to, ali ovako inače probaj da napraviš neki sistem, da praviš neku pauzu, pa vidi kako će biti. Hoće li biti sačuvan live? Hoće. Sačuvat ćemo. Savjeti za binge eating, psihološki deo igre, nema šta. Mislim, najviše je psihološki deo, fiziološki i ovaj fizički deo može biti povezan s tim da, ne znam, da si hormone malo zeznula sa, na primjer, nekom dijetom ili nešto što si radila, pa onda sad imaš disbalans u leptinu, grelinu, hormoni koji ti daju osjećaj sitosti i osjećaj za glad. Ako su oni poremećeni usled dijete, onda dolazi jače do klope posle tog ciklusa dijete, znači više jedeš, više ti telo traži, ali opet mislim da je više pogurano sa psihičke strane. Znači griža savjest, krivica, kajanje, pa onda ta neka anksioznost, emocionalno to prejedanje. To je više stvar za psihoterapeuta nego za samog fitness trenera. Ljudi generalno očekuju od trenera i na personalnim trenizima i ovako online da im rešavate neke psihološke obrasce i može u jednom, kako da kažem, delu da se reši to, ali više bi tu trebao da se uključi psihoterapeut i zato je ta kombinacija najbolja. Ja i Željko smo tako napravili da, na primjer, ja sad kad radim personalne treninge, imam situacije gde klijenti, evo, reći ću Anđela, na primjer, koja dolazi kod mene na personalne, ja je treniram u fitnessu, a Željko joj drži psihoterapiju jer se on bavi konkretno time. I onda je ta kombinacija fitnessa i psihologije jako bitna, pogotovo za osobe koje imaju te kočnice i te prepreke što se tiče psihološkog dela. Svi mi ih imamo negde, sad je pitanje koliko kod koga i koliko nas to koči u napretku. I onda je bitno to rešavati i to je taj neki full paket koji može da se ponudi i zato smo ja i Željko tako nekako se profilisali. On više voli psihologiju, ja više volim fitness, obojica znamo sve i to je to. Tako da to bih rekao da je. Koja je cena izazova? Ne znam kojeg izazova. Ne radimo mi te izazove. Radim online mentorstvo. Dođeš kod nas, popuniš upitnik, mi napravimo nalog u našoj aplikaciji, pogledamo šta su ti ciljevi, napravimo ti plan ishrane treninga za to. Komuniciraš s nama. Stavljaš slike i mere u aplikaciju da vidimo kako napreduješ. Pišeš nam kada ti nešto nije jasno. Treniraš 3 do 5 puta nedeljno, zavisi na kom si nivou, hraniš se po našem jelovniku, imaš razno razne recepte,
i gledamo kako napreduješ. Taj paket traje uglavnom 3 mjeseca, to mi preporučujemo, jer za 3 mjeseca možda se odradi dosta toga, naspram mjesec dana, na primjer. Tako da, to je naš sistem rada. 3 mjeseca je 240 evra, odnosno 80 evra izađe mjesec dana ako preračunaš mjesečno. I to je to. Tako da javi se ako budeš hteo. Malo smo uski sa mjestima, tako da moraš malo ranije da se prijaviš ako te zanima to sve i da onda vidimo šta dalje. Ja se tuširao nekoliko puta i slušao, to je posvećenost, čak i gym možda nekoliko puta. Da, Alen je redovan na live-ovima, pa to je to, nema šta. Kad te nešto zanima, kad nešto hoćeš da uradiš, da naučiš, da istreniraš, da poboljšaš svoj izgled, ti ćeš to uraditi. Jer se samo treba naći način kako. Trener je tu dobra stvar što se tiče fitnessa, jer može mnogo toga da ti olakša, da ti da smjernice i da imaš odgovornost prema njemu. To mi ljudi često tražimo, znači jako se teško teramo sami nešto da radimo, već nam je mnogo lakše da imamo nekog ko će nam sastaviti plan, sastaviti trening, ishranu, šta treba da vežbaš, kad treba da vežbaš, šta treba da jedeš i da imaš tu odgovornost prema njemu i onda se lakše sve to odradi. Takvi smo ljudi i to je uvek neka bolja opcija, bez nekog lutanja, frustriranja itd. Mislim, frustracija će biti svakako na tom putu i bit će i demotivacije i motivacije i svega pomalo, ali se nekako mnogo lakše prevazilazi to uz nekog u sebe. Znači neko ko više zna, kome verujemo, a onda mnogo bolje ostvarujemo rezultat. To vam je kao i u svemu, ne znam, hoćeš da učiš engleski, da li ćeš uzeti sam i tražiti neke lekcije na YouTube i sve to, ili ćeš uzeti sebi nekog profesora u koga znaš, u koga veruješ, koji će da te uči i da uz njega napreduješ, da ti daje lekcije, da ti proverava znanje, nekako mnogo je to dinamičnije i lakše. Pogotovo neko ko se 10 godina već bavi time, pa zna sve forice i onda može to da napravi kako treba. Ovako sami kad radimo, često lutamo. A ne znam, što se tiče fitnessa, mnogo je to nezgodno, jer, ajde, engleski ko engleski lupam sad, neki jezik učiš, pa i nije problem ako malo nešto promašiš, nije strašno. Ali što se tiče ishrane treninga, mnogo ljudi brljave s tim, idu na svoju ruku, a nisu svjesni da mogu da naprave hormonski disbalans, da naprave posle sebi mnogo više problema nego pre nego što su počeli. A sve sa najboljom namjerom, da smršaš, da poboljšaš svoje zdravlje, svoje navike, a na kraju dobiješ nešto suprotno. To je jedna mana samostalnog rada. Ali eto šta je tu je, mislim, neko možda nema financije, ne može da izdvoji za to, nemam pojma, pa se potrudi sam, ali generalno, jako je teško sam raditi, eto, to je neko moje iskustvo. I ja generalno imam svoje trenere, imam svog psihoterapeuta, ne radim sve sam. Ja kapiram taj deo, sad, šta znam, na ljudima je da to odluče šta će i kako će. Ja iznosim neka svoja mišljenja i viđenje svega toga. Eto, čuvajte mi mjesto, čujemo se skorije da nastavimo saradnju. Desi dola, brate naš. Ajde bre. Javi se. Da uradimo nešto. Ne, sad je stvarno ono što sam... Jao, ne mogu više, leđa mi boli. Nešto sam se ukočio ceo. Ono što sam rekao i na storiju. Sad je neko idealno vreme. I ja sam generalno takav da volim više kad je hladnjikavo vreme da vežbam. Neko kad je toplo, sve mi je to nešto... Ne znam, ta sparnoća napolju i sve to me mnogo koči u treniranju i pridržavanju neke ishrane. Neko više volim da pijem nešto hladno, da manje jedem, pogotovo i kad su ovi godišnji odmori, pa leto, pa hoćeš more, pa hoćeš ovo, pa ono. Tako da nekako mislim da je sad idealan period za treniranje, da sledi, sad od septembra. Tako da spremite se sada. Sada je pravo vreme. Moram da pohvalim tvoju smirenost, povećala se. Znaš kako, to ide sa zrelošću i sa malo trenutnim stanjem, psihološkim stanjem u kojem se čovjek nalazi. Tako da, eto, drago mi je da se primeti.
pozdrav Zlatko, gdje si uzimo taning i gaće za binu kad se takmičio? Ćao Vladimire, ja sam takmičarske gaće uzimao kod Radoša, Radoš se zove momak koji to radi, ručno radi to sve, kažeš mu boju, odrediti veličinu, napraviti to sve. Ne mogu se setim sad cena koja je bila, ne znam da li uopšte ista cena, nebitno je. Ne znam da li, možda imam negdje njegov kontakt, njegov broj, pa možda mi se javiš da ti prosledim. Ne znam ni uopšte da li radi on to više, ali mogu da ti prosledim kontakt ako ga imam, pa da ga pitaš šta i kako. Znači ja sam kod njega radio, i ja i Maksim Trzim, i još neki builderi su kod njega radili, bili smo zadovoljni, tako da, šta znam, možeš da mi se javiš da vidim da li imam kontakt posle live-a, pa da ti prosledim. A što se tiče boje, mislim da smo od Gorana Ilića smo uzimali boju. Goran Olimpija, Kragujevac, od njega smo uzimali boju. Svaki drugi personalni trener ima vas ko žutih mrava. Da, jeste. Jeste, to je sad takvo vrijeme došlo da svako može to da bude. Neko ko napravi neku transformaciju, neki izgled, već postaje trener. Mislim, ok, ako te to toliko zanima da želiš to da radiš, da pomažeš ljudima i sve to, onda je to ok, ali često viđam i po ovom Instagramu, iako ga slabo pratim sada, ali i ranije, da se dosta frlja sa nekim pričama, nekom edukacijom koja nije baš tačna. Šta znam, mislim da to nije samo što se tiče personalnih treninga, već i u svakoj sferi u današnje vreme ima stručnjaka. Šta znam, na kraju bitno je da, na primjer, kada biraš trenera, da prepoznaš da li on zna ili ne zna. I da li ti on može pomoći ili ne može ti pomoći. To što te oni nerviraju, što kače, što ti iskaču i tako dalje, jebi ga, nemoj da gledaš Instagram ili blokiraj ljude ili otpraćuj ili radi nešto povodom toga, ne možeš to istrebiti. Ali ako, na primjer, biraš trenera ili nešto, onda prati šta on radi, kakve ima, na primjer, transformacije, odnose s ljudima, s klijentima, šta klijenti kažu o njemu, koliko su oni zadovoljni, i tako dalje, i vidiš da li ti njegova energija prija, da li ne, da li je on neka ložijana, samo trening, samo ishrana, hardcore sve u gram, piletina, brokoli, pirinač, transformacija za mjesec dana, za dva mjeseca, 100 kila manje i tako dalje. Mislim, pitanje je da li si tog tipa, ja to zovem ta neka ložijana, taj neki gas, ima ih dosta takvih trenutno na Instagramu i generalno, ili si više za nekog malo laganijeg, fleksibilnijeg. To sve treba da vidiš i da biraš. Znači, neko voli da uplati onaj challenge od 20 evra i da se tamo takmiči s ljudima i to je ok. Neko voli da plati malo više i da dobije potpunu pažnju, podršku, razumevanje, fleksibilnost, da izgradi dugoročne navike, dugoročni progres. Znači, sve je to stvar do čovjeka. Ha, ne bi ti dao ni 50 evra. Ne moraš, ja od tebe ne tražim ama baš ništa. Samo da uzmete novce. Da. Inače, mi treneri smo takvi da treba da treniramo ljude i da naravno živimo, ne znam, od vazduha i tako dalje. Imaš malo pogrešno mišljenje o tome i mislim, to je tvoja stvar. Ja nemam ništa s tim, ja mogu da ti objasnim samo moje viđenje toga, da te menjam, nema šanse. To jest da se pravdam, to neću sigurno. Novac treba zaraditi i ko kaže da novac nije bitan, novac jeste bitan, a bitno je da voliš to što radiš i da uživaš u tome, da napraviš sebi neku slobodu povodom toga. Znači, ja da sam hteo da budem u novcu i sve to, nastavio bi da radim IT kao što sam ga završio, bio sam student generacije, radio sam i za jednu nemačku firmu i mogu sam da napredujem i da idem u mnogo jače firme i sve to, a me to nije na kraju zanimalo.
zanimao me rad s ljudima, da pravim ljudima transformacije, da im pomažem, jer me to ispunjava. Novac dolazi kao posljedica svega toga. Vidi, znači ja sam pre godinu dana, pre dve godine više zarađivao nego sada, što se tiče i treninga i svega, jer sam bio tako u mogućnosti, sada me nešto ne vozi toliko da budem u nekom kešu, što bi se reklo, više volim da radim s ljudima, da, šta znam, nekako, ono što sam pričao s početka, ne mogu da visim ceo dan na Instagramu i da kačim i da imam 300 ljudi, nemam ni sistem za to, ne mogu ni da ispratim, ja nemam svo vreme ovog sveta da radim s toliko ljudi, tako da, šta znam. Ja poštujem svačiji pogled na sve, ali da mene direktno prozivaš za to, ne znam, možda bi mogao da porazgovaraš bolje sa mnom i da vidiš moje viđenje toga pre nego što kreneš da sudiš o takvim stvarima. Pozdrav, brate, samo naprijed. Ćao, ćao. I ja volim fitness i sad upišem za personalni trener fitness, ali imam jedno pitanje. Kad god jedem plave šljive i papriku u svežem stanju, ja dobijem nadutost, zašto? Nešto ti ne prija. Znači, svi imamo namirnice koje nam prijaju i koje nam ne prijaju. Gledamo da izbjegavamo one koje nam ne prijaju, koje nam stvaraju nadutost i time treba da se vodimo. I to je to. Ne moraš uopće da tražiš razlog zašto, jednostavno samo proceniš kada ti nešto ne prija, smanjiš to ili izbaciš. Ja sam radim. Poštujem skroz. Pozdrav, brothers, jedno pitanje, da li postoji neki whey protein koji ne uzrokuje akne osim veganskog, odvratan je? Ne znam, moguće da ti imaš neki problem sa aknama pa ti to izaziva, ja nisam video još slučaj da od whey proteina je neko imao akne, evo, ako ti kažeš da je od toga, ako si našao uzrok, moguće da postoji to, svi smo mi toliko različiti, tako da ne bih znao, nemam iskustva. Aha, sam radim što bi drugima savjetovao. Ok, ti možeš da savjetuješ, ali moraš da daš argumente zašto treba da rade sami. Ja iz mog iskustva mogu da nađem zilion ljudi koji su pre 5 godina i sada bili isti što se tiče fizičkog izgleda, jer su radili sami, bili su zatucani, nisu htjeli da daju novac za nekog da ih nauči nešto. Stvari u edukaciji. Mislim da nisi svestan koliko ljudi sebi prave problema kada rade sami dijete i tako dalje. Ja sam dosta upućen u to jer sam pregledao preko 500 upitnika ljudi koji su popunjavali pre naše saradnje i video sam gde greše, koliko i koliko posle imaju tegoba da smršaju dalje jer su radili sami i zezali su se i slušali su neke ljude koji ne znaju adekvatno. Tako da, znaš šta, mislim da imam mnogo više znanja što se toga tiče i da samim tim mogu da imam te argumente. A ti možeš da imaš svoje mišljenje, to je sasvim legalno. Ali moraš da mi daš argumente zašto. I zadovoljan sam svojim izgledom, svaka čast. Ima i takvih. Koliko procenata je gore hladni tuš nakon treninga, da li ima značajne razlike, jer sam čuo da je bolje topo tuš nakon treninga. I ja sam nešto gledao neke klipove da hladan tuš posle treninga sprečava hipertrofiju, smanjuje šta god. Pitanje u kojoj to meri šta i kako, ne znam. Ne bih znao. Ja se kupam hladnom vodom, tuširam, skoro pa svaki dan, svaki drugi. Već sam navikao. Tako da šta znam, ne radim to odmah posle treninga, radim to uveče ili ujutru, tako da, eto, šta znam. Vladimir Pavkov, pun si anabolik. Znaš šta, do jedne granice mogu da tolerišem da dođeš na live i da pričaš nešto argumentovano i da iznosiš svoje mišljenje, ali da dođeš da hejtuješ nekoga, da lečiš svoje frustracije ovde, među nama, to ti sigurno neću dozvoliti, jer mi se može i u to ime ću te sada blokirati i izbaciti sa live-a i više nećeš prisustvovati ni jednom live-u. Eto. Sad ćemo to ovako. Blok.
da nam ne kvariš ovde atmosferu, ovaj, ja sam uvek za to da čujem nečije mišljenje, ovaj, sve to, ali pošto ovo nije konstruktivno uopšte što ti pišeš, ovaj, nećeš moći više da budeš tu. Bravo, Alene. Svako kome treba personalni trener je glup. Joj, kuku meni. Kuku meni. Smeta mu možda laktoza iz veja za akne, ono pitanje što je pitao lik. Moguće, moguće da laktoza ovaj, hoće da zasmete. A ljudi nemaju pametnija posla. Zamislite koje je vaše unutrašnje stanje uma da vi morate, imate potrebu da dođete i da pišete ovakve komentare. Ja ne znam, ja ne bih volio da budem na njegovom mestu, nikad. Verujem da mu je mnogo teško i da se bori sa raznim stvarima, jer ima takvu potrebu da, ne znam, spocenjuje ljude, da priča ovakve stvari. Šta znam. Meni to više žalosno nego što sam se nešto ja, ovaj, kao da me je pogodilo. Više me je pogodilo njegovo stanje nego ono što je meni pričao, jer ja znam za sebe i znam šta radim i znam svoje kolege šta moje kolege šta rade. I ovaj, tako da... Nije me to pogodilo. Da li sam praviš dizajn za Instagram i aplikaciju ili imaš nekog ko ti to radi? Pa imamo dizajnera koji nam je napravio taj template i onda mi ubacujemo tekst i slike i to sve. Tako da gledamo da nam feed bude lep, da to bude skockano, da ljudi ovaj, kad dođu na feed da mogu lepo jasno da vide šta se tu dešava i šta mi radimo, da nauče nešto da pročitaju, da se motivišu i tako dalje. Tako da imamo dizajnera za to. A za to što neki kažu da ne bi dao ni 50 eura, nemoj da slušaš takve retardirane ljude, normalno da od toga živiš samo naprijed. Ja kažem, meni više žao. Meni više žao nego što, ovaj, što se ljutim na to. Da sam na početku karijere, verovatno bi me to pogodilo, ali sada posle toliko, jer, znaš kad ti znaš kolikim ljudima si pomogao i koliko tvoje prisustvo može da pomogne ljudima i tvoje znanje i sve to, onda te ne pogađa ovo, jer, ne znam, ako ne znam, neko se osjeća dobro i sebi je lep i tako dalje, ne može neko da dođe da mu kaže ružan si, a onda se uvredi, ne može. Ili da mu kaže ti nisi lep. Mislim, okej, to može da bude tvoje mišljenje, ali ja znam kako se ja osjećam. I onda, znaš, kad si ti siguran u nešto i kada imaš dovoljno znanja i iskustva, onda te ne mogu pogoditi takvi komentari. Ali, kažem, da sam na početku svoje karijere i sve to, verovatno bi se sad ovaj, malo više uvredio na to, jer u početku uvek je sve pipavo, ne znaš kako, šta i tako dalje. Sve u svemu super što se uključio, super je čuti i tako nešto i vidjeti takve primjere, to jest kako ne treba. Ovaj, tako da, eto, uvijek je, nije, mislim, nije korisno samo da budu lepe stvari, sve lepo, sve ružičasto i tako dalje, nego, eto, dođe tako neki lik, krene tu da pljuje, da hejtuje, onda obradimo taj njegov problem i razumemo to i nekako budemo okej na kraju s tim. Život nije cveće i proleće. Ima teških ljudi ovaj, na ovom svetu s kojima ne znaš ni kako treba se ponašaš. Na kraju možeš puno toga od njih da naučiš. Tako da, sve je to život. Bilo je toga i pre 3 godine, meni ste mnogo pomogli, ne tražite ništa i zahvalan sam za to. Baš mi je drago. Baš mi je drago.
I tako, ljudi moji, evo ga, 40 minuta smo odradili, mislim da je dosta za danas. Nadam se da ste nešto naučili. Meni je bilo lepo, kažem, iako je bilo ovog tipa koji je pisao te stvari, mislim da smo naučili od njega nešto. I tako, budite dobri, vežbajte, probajte da se hranite što zdravije, da imate neku rutinu treninga, pa makar jedan trening nedeljno, dva treninga, ne mora to da bude 3-4 treninga. Napravite neki balans, šta vam odgovara. Nemojte čekati sljedeći ponedjeljak, onaj tamo mjesec i sve to, krenite sada. Ako vam treba pomoć na tom putu, javite se. Imamo za septembar još dva mjesta, oslobodilo se nešto, tako da možemo da radimo. Samo nam se javite ako vam treba pomoć što se toga tiče. I to je to. Uživajte, ljudi, i čujemo se neki sljedeći put. Ćao.